Ako u sve mora da se meša vladajuća stranka i kancelarija predsednika, zato nema perspektive za mlade, zato lekari odlaze. U Kanadi odlaze da rade zato što im obezbedite najbolje uslove i stručnjake, a ovde stručnjaci, kao što je nesporno za svoju oblast Danica Grujičić, mogu da dođu do igražaja samo ako, da tako kažemo, poljube ruku vrhovnom božanstvu vladajuće stranke. I mladi beže od te i takve stranačke Srbije.